Gostujući u programu naše medijske kuće, šef Kancelarije regionalne privredne komore Jablaničkog i Pčinjskog upravnog okruga u Vranju, Branislav Popović, govorio je o učešću privrednika iz našeg okruga na Međunarodnom opštem sajmu Kavala Expo 2024. Regionalna privredna komora Jablaničkog i Pčinjskog okruga već dugi niz godina organizuje odlazak privrednika koji tamo mogu da izlažu ili da odu u poseti u Kavali. Taj sajam je međunarodni sajam, učestvuju predstavnici, privrednici iz celog regiona, znači od Moldavije, Turske, Rumunije, Bugarske, znači Albanije i svih delova. To je sajam široke potrošnje, znači nije specijalizovan sajam za nešto i regionalna privredna komora i kad je samostalno poslovala i sad u okviru Privredne komore Srbije je obezbedila besplatan prostor za izlaganje našim privrednicima. I svake godine određeni broj privrednika ode tamo. Ove godine će izlagati Simpo, nameštaj i izlagaće firma iz Vladičnog Hana Matit obuću. To su dve firme koje su se prijavili direktno da izlažu, a neki broj firmi će ići naravno na jedan, dva dana u obilazak sajma i u poseti sajma. Poseta sajmu donosi benefite privrednicima poput novih ideja, povezivanja i saradnje. Naši privrednici kažu da na tom sajmu mogu da vide razno razne ideje, čak šta i da proizvode ovde, sa kim da budu partneri, mogu da vide kako se kreću cene njihovih proizvoda, da kažem, ajde, pošto učestvuje Simpo, ocene nameštaje pa nadalje, da znaju gde su i sa kvalitetom, gde su i sa cenama i da jednostavno počnu da izvoze. Ja očekujem da će Simpo, ako već nije, znači, sigurno početi da izvozi za Grčku, tu su i drugi privrednici koji tamo učestvuju, znači neki proizvođači nameštaja, ovo sam rekao, pelet, drvo. Imamo puno šta možemo tamo da... Da ponudimo i njima. Da. Nažalost, naši privrednici zbog razno raznih drugih problema više se bave unutar zemlje nego što pokušavaju da izvoze. A izvoz je jako bitan jer pri izvozu su oslobođeni PDV-a i onda praktično zarada od tog proizvoda je bolja i veći su benefiti za samog privrednika. 30. sajam Kavala Expo 2024. održava se od 4. do 7. oktobra u grčkom gradu Kavala.